Dobar dan. Htio bih da danas predstavim nešto što sam uzeo. Relativno novo sredstvo i malo poznato kod nas iz Rusije. To jest nekoliko sredstava pod nazivom Motor Doktor. Nema ga u prodavnicama, prodaje se preko Facebooka kod Rusa koji žive u Srbiji i odlučio sam se da uzmem za probu jedan špric dekarbona. Po njihovom uputstvu ide 1 ml na 20 litara, da li je to dovoljno ili nije, ne znam, zato sam uzeo za probu. Ja imam star auto Lancia Cupa, 330.000 km je prešao, bez nekih problema, ne dimi na auspuhu, ne troši ulje, to jest troši ulje u fabričkim normama, sasvim normalno ide, normalno radi, normalno funkcioniše, međutim, sa vremena na vreme mi se pali greška za lambda sondu. Tako da verujem da na lambda sondi ima nagomilane gareži i svega nečega što izlazi iz benzinama, da ja češće vozim na plin nego na benzin. Ali sam hteo da probam ovo sredstvo jer me intrigiralo. Uz ovo sredstvo sam dobio uputstvo. Ako vam je potrebno, malo pauzirajte. I odlučio se da ga probam. Sinoć sam dolio nešto benzina u auto i na ukupnu količinu od 50 litara benzina koji imam u auto, 2,5 ml ove tečnosti sam sipao, to jest ubrizgao, baš kao što je u novom uputstvu, ubrizgao 2,5 ml u cev pištolja za gorivo, pumpađija mi je to ubacio u rezervoar, i ukupno 50 litara benzina, sada ću da vozim malo sa tim, jer mi je tehnički pregled 3. juna, pa da vidimo šta će da kaže, možda očisti, a možda i mi je bio relativno čist auspuh, bože auspuh, taj izduvni sistem i sve što ide uz to. Ono što mene više intrigira od ove dekarbon tečnosti koje ide u benzin kao aditiv, je ovako nešto. To je aditiv za motorno ulje, koje se zove isto Motor Doktor. Sad, kako ga oni zovu, ja ne znam, Anti-Wear Technologies nešto, međutim, koliko vidim sam, aha, Restore and Protect Treatment. Ok, oni su mu dali naziv na engleskom jeziku. I tu sam dobio još jedno uputstvo za to sredstvo. Sada ću vam pokazati. Isto bih vas zamolio da pauzirate da biste pročitali. Po ovome što su oni rekli, u novo motorno ulje ubrizgati jedan špric te tečnosti, upaliti motor, podignuti obrtaje na 3000 nekoliko puta da se verovatno promeša sa uljem i ostaviti motor da radi na leru 30 minuta. To je da bi verovatno postigao radnu temperaturu, da se sve to lepo izmeša i da on to provuče kroz ceo uljni sistem. Isto kažu, evo, voziti auto u prvih 200 km sa, oni su napisali u blagom režimu, ali znači u principu voziti lagano bez naglog dodavanja gasa, i bez prekomernog opterećenja. Dobro.
Kaže, palite motor minimalno jednom u 2 do 3 dana da biste promućkali sastav u ulju. Dobro. Ovo je prevod koji malo na srpskom jeziku nema smisla u toku čitanja, ali može da se izvuče zaključak o pravilnoj upotrebi. I da, kaže, upozorenje, kroz 300 km posle prvog tretmana i prvog sipanja tog aditiva, ako ulje postalo jako prljavo, potrebno je promeniti uljni filter. Drugi i treći tretman motora se vrši kao isto i prvi. Interval između tretmana je 300 do 500 km. Ako nakon 1000 km posle zadnjeg tretmana potrošnje ulja još uvek postoji, proverite sistem ventilacije kartera. Mislim da je tu prevod pogrešan. Mislim da je u pitanju kanal za ulje koji ide kroz karter, koji verovatno nije dobacio svu tu tečnost u sve delove motora. Ono što sam ja zaključio od toga što su mi prodavci rekli, je da ovaj aditiv stvara neku vrstu karbonskog sloja, nanosloja, koji ima tvrdoću dijamanta. Koliko ja znam, dijamant je baziran na karbonu, je li tako? Na ugljeniku. I stvara super tvrdoću na površinama i daje super podmazivost između tih površina koje imaju veliko trenje. Nikad nisam probao, nikad ranije nisam čuo za to. Koliko sam pročitao na njihovoj Facebook stranici, svi koji su koristili hvale, kažu da im hidropodizače popravlja ili dovodi u bolje stanje. Kažu da im motor radi mnogo bolje i vrlo su zadovoljni rezultatima upotrebe ovog aditiva. Na linku ispod vi u opisu videa ostavit ću vam link do njihove Facebook stranice da biste mogli da vidite o čemu se radi, da ukoliko vas zanima da poručite. I evo ovde možete videti dole njihovu napomenu, kaže, imaju preparate za sistem ubrizgavanja goriva. Za kupovinu trećeg šprica popust je 10%. Ako naručite 3 šprica ukupno, popust će važiti za svu količinu, to jest za sve što ste kupili. Imaju aditiv za gorivo koji poboljšava kvalitet sagorevanja goriva i služi za uštedu goriva 8 do 15%. Dekarbonizaciju komore sagorevanja, smanjenje dimnosti ili smanjenje, Bože, kako se na srpskom kaže, za smanjeno, da manje dimi automobil i da smanji ugljen monoksid i, Bože, šta je CH? Verovatno neka štetna materija. Povećanje snage motora. U principu, sama snaga motora ne može da vam se poveća iznad fabričke, ali može kod starih automobila, kao što je moj, da malo poboljša to i da od tog starog automobila bar na neko vreme napravi od babe devojku. Doktor Dekarbon, postoje vrste i za dizel i za benzinske motore, za Doktor Dekarbon popust 10% ne važi. Ja iskreno ne znam cene. Ali vi možete da pitate direktno da li je jedan ovaj špric 1700 dinara, čini mi se, ne mogu sada tačno da se setim, ali u principu cene su grubo rečeno kao i onaj ruski aditiv Resurs koji možete da kupite na Lukoil pumpama. Ja sam njega koristio. U principu primetio sam da mi motor sa time mnogo mirnije radi,
ali on je baziran na molibden sulfidu, kao i američki engine restorer. I on daje poboljšanje kompresije na određeno vreme. E sad, ovi ljudi tvrde da poboljšanje rada motora sa ovim sredstvom kad se upotrebi u dva ili tri tretmana, ili dva ili tri puta, ima svoje dejstvo od 50 do 100 hiljada kilometara, čak i kad menjate ulje u redovnom roku. To jest, ja pretpostavljam da ovo sredstvo ima neku vrstu hemijske reakcije na tu prvu visoku temperaturu kad ga vi ubrizgate, i onda ono, mešajući se sa uljem, popunjava te mikro risove i mikro naprsline nastale u motoru tokom svih godina korišćenja, pogotovo za automobile koji su prešli 300-400 hiljada. Tu najviše mislim na ove švabske automobile koji se masovno uvoze u Srbiju i smanjuju se kilometraža na 180 hiljada, ni jedan od njih nije prešao ispod 350. Tako da ja preporučujem ljudima taj aditiv za ulje, kad sipaju novo ulje, ubrizguju jedan špric, voze ga recimo 300 km, ubrizgaju još jedan špric i kroz recimo 500 km ubrizgaju još jedan špric. Dekarbonizator aditivski postoji i za dizele i možete ga probati. U principu ja prvi put sad probam, vidjet ću kako će motor da mi se ponaša, kako će da ide, kako će da vuče. Primetit ću razliku, auto mi je star, prešao je dosta kilometra, on sam po sebi ide dobro, nije imao nekih vidljivih problema do sad, pa ćemo videti kako će da se ponaša u narednom periodu. Kroz neko vreme javit ću svoje utiske, posle zamene ulja, ja sam sad tek na 4000, moram da dođem bar do 7000 da bi menjao ulje. U principu, kroz jedno dva meseca, ja mislim da ću sipati novo ulje, otprilike grubo rečeno na pređenu kilometražu, možda i ranije, ukoliko pređem. Upotrebit ću ovaj aditiv i odmah ću vam reći njegovo dejstvo. Što se tiče ovog aditiva, benzinskog, za dekarbonizaciju, njega sam sipao sinoć, prešao sam možda, grubo rečeno, 5-6 km posao kuća. Za tako kratko vreme naravno ništa ne može da se vidi, ali meni u principu auto ne dimi. Znači, vozio sam ga naravno na benzin i nisam video da nešto dimi ili da trese ili da bilo šta. U principu kažu ljudi da sredstva, da ti aditivi za sada nemaju negativnih efekata po auto, što je jako bitno naravno. Ja ove stvari preporučujem kada kupite neki stari jeftini auto iz 80-ih, 90-ih, prešao je mnogo kilometara, niste sigurni kako ga je bivši vlasnik održavao, prosto kupite dva ova šprica, promenite ulje, naspite prvo jedan, prevezite 300 do 500 km, naspite drugi špric, prevezite znači tih 1000 km i vidite kako će auto da se ponaša. Što se tiče ovog dekarbonizatora, i naravno njega možete da probate, on verovatno još više stabilizuje benzin u odnosu na te fabričke aditive koji dolaze u benzin. U principu nigde ne piše sastav toga, nisam video, ali vidit ću kako se kod mene ponaša. Za sada toliko, hvala vam što ste gledali. Uskoro će vam izaći notifikacija za još jedan klip o ovoj temi. Ukoliko niste, potpišite se na jedan klik, i ukoliko vam se video svideo ili imate nekih, vi lajkujte, a ukoliko imate nekih sugestija, komentara ili kritika, slobodno pišite u komentarima ispod videa. Ja sam otvoren da primim svaku kritiku i da poslušam svaki savet. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.